lepo vaspitana. Čačo bio doktor opće prakse, mater Arno u sudu. S kim to pričaš? Čini mi se da sam čuo Draganov glas. Ne. Skupljamo se ponovo. Super, super, mi super. Iz četvrtog. Biće svega plakanja srče. Znaš kako to bude kad se mi skupimo sa svih strana sveta. Ali ono što je meni najznačajnije je da dolazi Veronika Kraš. To je bila najbolja mačka u razredu. Je. Šta kažeš? Da vidimo. Pa Stela. Sad ću da probam, pa ću da vidiš. Sad ću da vidiš. Pa sad ću da vidiš. Dragane. Ne, želim da znam sve u njoj. A, alo. Pa šta sad se, ne mogu da se javim do Šečka Đorđe. Ja moram nju da vidim. Ili ovo, a? O! Šta kažeš? San Remo italijanski, a? Ma vrh. Ili, i uz njega idu Gatsby pantalone dole, a? Pa ne, ne. I onda bi nabacio od gore Armani Sikons jaknu. Znaš šta je Sikons jakna? Pa znam šta je Armani, ne znam... Od crne! A, ja. Od crne! Vrhun. Od crne! Ili beli pulover, kašmirski beli pulover i Rinaldi kožni kajš od zmije beli. Mislim, tako sam ulazio u Greyhound u Minhenu 70-ih. Pa ne, sigurno su se svi primetili, sigurno su se svi... Naravno da su me primetili odmah. I Sauro, cipele ili čizmice bele na štiklu, pa idem pa udaram pod peticama. Mislim, ili Tino Kozma šal? Tino Kozma šal? Savršeno. Da, a? Savršeno, čekaj, znači savršeno. Ili Loli Sazaro? Pa... Bolji je Loli. Šta? Jedno pa, ili drugo? Pa Sazaro. Tino Kozma? Ili to. Ili Loli Sazaro? Savršeno, da. Da, bravo. Da, vrh. Bravo. Da. Veronika mi da pade na guzicu kad mu bude vidio. Ona je dugo furala sa Lazom Biftekom. Laza Biftek je bio jedan prosečan žabaljčen, znaš. Onako, sirovinče, znaš? Mhm. Rodi me majko sretnog i baci me na džubre, što kaže. On je bio tip, on je bio mesar, u mesaru, mislim. Mi smo ipak bili malo prefinjeniji, mi smo poslastičari, pa evo reci ti. Drugi šer, da. Šta je sad teže, ispeći komad vrata ili od buta, ili napraviti okruglo testo prhko za šamrolnu, jedan od najnižih kolača šamrolna, najniži stepen kolača, samo punjenje, da. Belo ili žuto. Da, mislim. Da. E, a šta je, i ove godine ste... To koktel majster, kako vi ono kad uzmete Aruba, Jamaica, a nije sramota kad vi sramota to lepo vrtite? Sramota je zato što, nemoj, ajde, si normalno. Pa što, šta je sad? Zato što to nije pa, koktel, šeker. To je urma. Šta je? Urma. Urma. Urna? Za pepeo? Za pepeo, Bog te ubio, pa urna za pepeo. Se kaže. Za pepeo, s kojeg čovjek umre i ostane mu pepeo kad ga neće sahranu, nego ga na brzinu spale. Da. Pa ko? Jakovljević. Profesor Jakovljević, čerka njegova dolazi na proslavu. Prvi put dolazi iz Francuske od onda kad... Dobio on 10 kasu tamo gore. Sin mu u Marselju sve prokocko. Čerka je okej. Okay. Ona dolazi i doneće Pepe u nečemu i on je želeo kad padne komunizam. A što on je slagu s komunistima? Kaki? Ma kaki? On je sam slagu s komunistima. On je bio emigracija. Znaš? Znaš s kim se on družio? S Pekićem, s onim Đilasom, s onim s raznim tim iz emigracije što su bili, znaš? No. Kao podrivni faktor. I on je želeo kad on, znaš, da njegov pepeo kaže kad padne komunizam, čuj, kad padne komunizam, budala, da dođe, da se ostavi njegova urma s pepelom u školu. To ne u zbornicu, ko što bi svak normalan tražio, jel? Da. Tamo gdje je Titova slika bila nekad, reći da se tamo stavio. Ne, nego hoće dole u ovaj, u restoran. Ili tamo gdje smo imali našu učionicu. Pa nije urma za restoran. Nije za restoran, pepeo čovjek. A šta misliš, koji parfem da stavim? Pa neki. Pa nema neki, ne može neki, zato što mora harmonija da teče. Harmonija mora da teče iz celog, znači dobro. Kada vidiš čoveka, mora harmonija da teče i da se slaže sa parfemom. Da. Sada, da li misliš da bi to mogao biti Sauro što sam dobio iz Toronto ili Kuros? San Loren. Loren, da. Vidjet ću ja s babom. E, super. Da. Odo ja sada se spremam. E, lepo. Ti mi ostaj živ i zdrav. Naravno. Lepo se provedite. A ne ti ćeš Aruba, Jamaica, oh, I wanna... Šalim se. Prijatno. Alo, Torbica Stan, izvolite. Ja sam Dragane, sada mogu da pričam. I šta kažete, dolazi, a? A, kar
Kosti mali od Bore Brbote Đuro, sina. A Joja mu kumo je. Koji Joja? Cytolog Joja? Ma da, ma nema kome Joja nije kumovo. Mislim, on jeste ovako... Samo čuti, razumiješ, ono, kad treba pljuniti, što? Ali boš ga na leba mazati. Jednom je Joja krenuo... Dobri, Dragane, Dragane, sve verujem, a kad je to? Ba, sljedeće nedelje tamo, ali u nedelju. Znaš, idemo u Šišutovac manastir kod oca Andreja. Dobro, super, super, a... Mislim, glupo je ja sad, jel da, a jel možete vi nekako sada da sredite, ali da to ne izgleda, jel da, onako kao namešteno, pa nekako da se vidimo mi. A joj, Boškić, pa nemoj nešto brinuti. Sređeno, sređeno. Izvijem, moram ići sad, smilije mi je tu nešto usmijem. Dobro, dobro, Dragane, dobro, dobro. E, ajde, hvala puno, pa se čujemo, važi? Ajde, prijatelj. Što volim, kad se obučeš ko indijanka u tu kožu, dođi kod svoga kauboja na kauč. I kakav provod bio? Fantazija, fantazija. Veronika mi je jela iz ruke cijelo večer. Jeli? Da bi je fokstro ča ča ča. Onda je pala, udarila glavom u betonsku žardinjeru, ali nema veze. Došla je ova mala, donela iz Francuske Pepe od svog tata i sad to treba da odnesem u školu. Da stavim. Hoćeš da odmah na kafu da popijemo? Pa da, malo mi da sedim sa Jakovljem. Mislim... No, ma nije to ništa, šta da je. Pa znam, nego... Pa znam, ali to... Nije prijatno, urma je, shvatate. Urma. A, da. I šta kažete? Bože, ali ona stjelja te... Gleda ovo. Koktel. Aruba, Jamaica, au. Čekaj malo, nisam ovo probao nikad. Čekaj. Sad ćemo ga napraviti. Sad ćemo ovo. I šljiva. Nema ti koktela bez šljive, jel? tako. Tako. Aruba, Jamaica, I wanna take a... Svinjo! Popio si Jakovljevića! O, gore, donesi telje, Đoko.